Šta misliš o njoj? Evo, spominješ je već par puta, vratno gledaš Novo jutro ili kako je se zove emisija. Ne gledam ništa, ne gledam TV, ne gledam TV, TV mi je izbačen iz kuće 2003. Ali jednostavno, znači, ja ugasim telefon, ona mi iskače na telefon. Uključim Facebook, ona mi iskače. Uključim TikTok, ona mi iskače na TikTok. Uključim, znači, iskače, izaći će mi iz vete šolje. Pa, znaš kako, dočekala je svojih 5 minuta i ona sada to drži i gazi svoj put do zvezde. Na našu žalost. A šta je to ljudima toliko tu interesantno kod nje? Mislim, evo ja sam to par puta gledao. Mislim, ona samo vodi tu emisiju, obučena je smešno i tako nekad nešto kao provali. To je to, tu nema nikakve neke priče, nikakve neke dešavanja. O priču to po meni šuplje. Brate, to ti poveze sa šupljoćom mozgova koji to gleda. Znaš, tebi šupalj mozak, onda to prolazi. Ako ti nije šupalj mozak, ugasiš 5 sekunde. Mm-hmm. Da. Kako je moguće da nam je evo danas vrhunac komedije to da eto devojka, žena, uđe u studio obučena u ne znam kostima zemaljca i kao vrhunac zabave, ali ovo zanimljivo, ju show, svi šeruju na internetu, svi su oduševljeni. Pa meni nije, ja mislim da ljudi nisu oduševljeni, nego šeruju. U fazonu gledaju budalu. Znaš, meni vrhunac srpske komedije su mi kurse. Zašto ih nema? Jer ja volim kurse.